Stigo nam je jedan Samsung Galaxy S9 Plus u katastrofalnom stanju. Trenutno ne pokazuje nikakve znakove života. Sad ću da ga otvorim od pozadi, da vidimo šta se dešava sa baterijom. Ide malo na roštiljanje, jedno 30 sekundi. Roštiljuje 30 sekundi. Da vidimo kakav je iznutra i da li ovo uopšte vredi da mi popravljamo. Ako je ploča u ok stanju, onda ćemo da pokušamo da popravimo. Ali ako je i ploča iskrivljena unutra, nema mu spasa. Deluje sasvim ok iznutra. Ipak ćemo pokušati da ga popravimo. U nekom od sljedećih videa ide prepakivanje.